tehnička škola je dobila veliki broj donacija. Što se tiče ministarstva prosvete, mi smo dobili 800 metara kvadratnih novoizgrađenog i renoviranog prostora škole. Sređena je fasada tehničke škole, dobili smo lift i rampu za osobe sa invaliditetom, tako da je naša škola pristupačna u svakom svom delu. Dobili smo dve nove laboratorije, dobili smo četiri kabineta, veliku biblioteku sa čitaonicom i toplu vezu između dve zgrade. Prilike to je to što je stiglo od ministarstva. Ministarstvo također treba da finansira opremanje škole, u toku je tender, tako da sav ovaj prostor treba da bude opremljen najsavremenijom opremom. Kažem, tehnička škola je već izuzetno dobro opremljena, tako da će ova oprema biti iskorišćena da taj nastavno vaspitni proces u tehničkoj školi bude još kvalitetniji. Ja bih samo dodao da je i grad Pirot investirao u tehničku školu. Zamenjen je krov iznad fizkulturne sale, onda sređen je deo dvorišta, u narednom periodu bit će sređeno celokupno dvorište tehničke škole. I takođe grad je kupio nov automobil Fiat Pandu, koji će biti korišćen u autoškoli koju poseduje naša škola.